Ne znam kako se ulazi u otmene restorane. Ne znam, časna reč. Jednom sam, Bog sveti zna kako, ušao i 3 sata tražio izlaz iz lavirinta otmenosti. Ne znam kako se naručuju specijaliteti čiji je najjači začin paprena cena. Ne znam. Smeli mi se vi ili ne, jednom sam na zaprepašćenje otmenosti pokazivao prstom, ali neko je provalio da sam komičar, ili bar brat njegov, pa sam dobio aplauz umjesto batina. Ne znam kako se otmeno jede. Ja, brate, toliko mašem nožem i viljuškom, dirigent bi mogao da mi pozavidi. Iskaču mi šnicle, cice iz tanjira, po stolu ih jurim. Ne znam kako se otmeno razgovara, ne znam, tako mi mlade breskve. Pametno, rečima biranim. Ja govorim ono što mi na um padne. Mlataram rukama na sve strane, mogao bih da poslužim kao ventilator u nekoj čekaonici. Ne umem šmekerski otmeno, kriomice ispod oka da posmatram. Mesto da use gledam, buljim u onoj ili u ga ili u gu, širom otvorenih očiju, mogao bih da radim u institutu za dubinsko snimanje. Ne umem da verujem kad vam kažem. Ničemu što živototvorac nije tvorio, sa strahom gledam u sve što se u struju uključuje. Pipka, dodiruje, prevlači. Bojim se svega što sunce nije, zemlja, potok ili drvo. Što me prati, priča. Umjesto mene piše i diše, o čoveka pametnije, a da popusti ne ume. Ne umem ti ja s otmenošću tom, s novotarijama tim. Šta sve činio nisam, no ne ide. Ni vračare pomogle nisu. Pa kažem saputnicima da produže bez mene, a ja ću ih već stići, samo dok se sam sa sobom sastavim, dok se preseberem. A lažem, znam da lažem. Zaglavljen zauvek između onog i ovog.